ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Telepromptujem. Ja moram reći da imate pelu. Aj smrde vam nogi. Vazduhohova. Ići ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo. Na polovini svog mandata guvernerka Jadranka Tabaković kaže da je ona pepeljuga u Narodnoj banci Srbije koja je strpljivo i uporno radila. Pepeljugo moja, zvezdo dane noći, ne daj svoje srce drugom, samo princu što će doći. Sad mi je jasno zašto je svojevremeno tražila da se nabavi 50 odmarača za stopala. Treba obuti staklenu cipelicu. Svaka pepeljuga naravno mora imati i pomagače. I svi oni koji vredno rade na ovome su ti mali vilenjaci i čarobnjaci koji pažljivo prate, osmatraju, računaju. Guvernerka kaže da je njenim vilenjacima sve ovo vreme samo falio kapetan koji sa strašću želi da uspe. Mojim saradnicima nije lako sa mnom. Budi moje lađe, kapetan, hoću s tobom ja na okean, hoću da me vozaš svaki dan, budi moje lađe, kapetan. Ono čime se najviše ponosi jeste niska inflacija. Krenulo mi u životu, ja sam dete sreće, a rekli su da od mene ništa biti neće. E, pa nije ni čudo što pevate kad vam je plata tolika da treba mjesec dana samo da se prebroji. Nego pitam se iz čijih se džepova izdvaja za vašu toliku platu. Iz džepa profesora, lekara, prodavačice cveća, prodavca na pijaci. Lako je vam, imate sve u životu. Pa dobro, nije ni maćeha volela pepeljugu, pa vidite kako je prošla. Sad je glavna u zamku, baš kao vi u banci. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Telepromptujem. Ja moram reći da imate pelu, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Ići ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo.